konkretno gde smo počeli da primenjujemo veštačku inteligenciju. Naime, kada se pojavila ta čuvena AI, odnosno Artificial Intelligence, prošle godine, još u novembru mesecu, spadamo u red osoba koje malo sporije prihvataju novitete i naravno kao da je to bilo nešto novo, svesni smo bili ogromnog značaja, ali smo bili jako obazrivi kada smo počeli da je primenjujemo. Konkretno, ono za što smo mi jako zadovoljni, konkretno gde primenjujemo tu veštačku inteligenciju, to je u copywritingu. Copywriting to je pisanje stručnih tekstova na internetu i naravno, pošto kao preduzetnik, znači rastrzani ste između niza obaveza i ne možete baš uvijek da se skoncentrišete ili jednostavno niste nadareni, da biste lepo obličili jedan tekst koji je bio dobro pozicioniran i bio bi pisan u skladu sa strogim Google-ovim algoritmima. Zato nam je veštačka inteligencija veoma pomogla i savjetujemo svima koji žele i koji mogu da se malo upoznaju sa svim dobrobitima koja ta nova tehnologija donosi sa sobom. Verujte mi, izuzetno je korisno. A tek ćemo i da učimo.